Britanski teniser Andy Murray jedan je od prvih igrača koji je komentarisao ponovno ukidanje vize Novaku Đokoviću. Murray je ponovio da je za vakcinaciju, ali i da bi svi trebalo da imaju pravo izbora. Andy je naveo da nekada ljudske odluke imaju posljedice i sa time se Đoković upravo suočava. Britanski teniser je također dodao: "Nije dobra situacija, neću da počnem da šutiram Novaka dok je na zemlji", rekao je Murray. "Mislim i rekao sam pre neki dan, ova situacija nije dobra ni za koga. Moj stav je da bih želeo da ohrabrim ljude da se vakcinišu, ali verujem da bi trebalo da sami donose odluke", dodao je Murray, prenosi rts.rs.